Predstojeći period obilovaće maturskim svečanostima povodom male ili velike mature, kao i onima koji se obeležavaju ove godišnjice istih događaja. Zato smo u goste pozvali stilistkinju Katarinu Jovanović, koja će dati savjet gledalcima za sve generacije maturanata. A sa njom je model Nikoleta. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro. Za sam početak, kombinacija koju prvu gledamo ovde, koju ste doneli kod nas, vi to predlažete za mature. Jeste. Bež boja, da pričamo malo o tome. Nama to, bar meni, deluje onako poprilično skupo, a deluje ekskluzivno, definitivno. Da, pa ne mora da bude ovi, da kažemo, skupo i ekskluzivno, odnosno ako izgleda glamurozno da bude i skupo. Tako da, kada govorimo sad o ovoj haljini, to je jedna balska haljina, kratka balska haljina sa ovim tilom i sa tim šokicama koje su posute po tilu. Lepi detalji. I jeste. I to su nam drage sestre Jelena i Dragana Ugrčić, dizajnerke, onako pokazale da haljine stvarno mogu da budu glamurozne, ali ne moraju da budu skupe. Tako da ne treba da izdvojite basnoslovan novac da bi zaista izgledali za to jedinstveno veče i vi jedinstveno. Ovo je predlog haljine za matursko veče, sad male ili velike mature? Ajmo negdje da razgraničimo da li ovo mogu da nose devojčice, devojke na maloj ili na velikoj maturi. Probamo nekako da preformulišemo to. Da li je ovo za starije ili za malo mlađe? Sa moje strane bi bio savjet da definitivno bude za veliku maturu, znači za starije devojke. Međutim, zaista danas ne može da se napravi jasna linija između male i velike mature. Prosto generacije su sve, pre svega konstitucijom razvijenije, ali i uopšte stil koji prate i uzimaju, da kažem, i od starijih. Prosto je veoma teško napraviti razliku da li date devojka ima 14 godina ili ima 19 godina. Da, to se stvarno, ta granica se potpuno pomerila. Jest. Da je to potpuno neprepoznatljivo. Jest, tako da danas možemo vidjeti zaista i glamurozne i lepe haljine u šljokicama, u satenima i tako dalje. Znači, sjajne kombinacije i na devojčicama u 14 godina. A da li ovakav tip modela, odnosno haljine, može pored maturske večeri poslužiti, zapravo kreću sada sva oni događaji vezani venčanja. Da li to može da posluži za svadbe? Apsolutno. Mislim, za takav jedan događaj. Jest. Obzirom da je matursko veče, pa da kažemo, jednom, dva puta u životu, možda se to ponovi tokom ove godine, ali... Za matursko veče se trudimo da najlepše moguće izgledamo i da se taj trenutak zabeleži i da ta slika nam ostane za uvek u sećanju. Ali svakako ove haljine se nudi i za ceremonije, čak i za neke glamurezne večeri ili koktele i svakako i za svadbe, posebno ako ste kuma, to je nešto što... Ovo je pravi izbor. Jeste, jeste. Ali definitivno može da posluži za svadbe. Da, da, da. Znači, apsolutno može da posluži za ostale ceremonije pored maturske. Ako se slažete, Katarina, pošto bi trebali da pogledamo i drugi model, odnosno i drugu haljinu, mi ćemo napraviti jednu kratku muzičku pauzu, pa se ponovo vraćamo u studio i predstavljamo i drugu haljinu koju ste nam doneli ovdje u goste. Dobro, u redu. Dakle, idemo na jednu muzičku pauzu, pa se brzo vraćamo u studio.